Zajednički imenitelj ili odgovor na sva ova pitanja u suštini su kvalitetan rad, dobra atmosfera i konkurencija koju se ovim napravio. Mora biti konkurencija, jer ovaj trening je naš sad recimo neuporediv u odnosu na moment kad smo igrali Srpsku ligu, zato što sad tu već ima 24 igrača, a kad su svi zdravi, sa mladincima i ovima koji iskaču zbog povreda, tu je 23-4 momka. Znači, tu se sad dovodi po neki put u pitanje kad igra 10 na 10, koji će biti taj koji će biti sa stran. Ali ako nije tako i ako oni to ne shvate kao nešto što je za njih dobro, onda je to problem. To postoji u svakom klubu i, kažem, ovo je mnogo neuporedivo ozbiljniji nivo takmičenja. I mnogo je utakmica u ovom delu sezone. I ako vi možda s tih 14 kola na proleće možete izneti sa nekim manjim brojem igrača, ova 23 kola ne mogu sigurno se izneti sa 14-15 igrača, jer to je i padovi forme i povrede i sve. Znamo šta prati jedno prvenstvo i možda neka zamisao taktička da će neko da iskoči pa će igrati ovde, neće igrati posle sledeću i tako dalje. Ali da treba zdrava konkurencija i prava treba, da. I to nikoga ne treba da plaši. Ako neko postoji, ako postoji igrač koji se plaši konkurencije i kome smeta to što će taj biti takma s njemu na istom tom mestu na kom on misli da ima prostor, onda je on u problemu, a mi smo samo videli da ako ne trpite konkurenciju, nema nikakve priče. Ako te taj ne tera da svaki dan budeš bolji i da budeš pre svega bolji od njega, da bi se nametno da igraš, a da bi onda bio bolji od protivnika u subotu, onda to nije... I da bude zdrava konkurencija. Mislim da je ambijent, atmosfera, kako se kaže u slučajnici, dobra. Da su momci okej, potpuno. Pa jesu, ne, to nije upitno, nego kažem vam, to mora biti, mora se na terenu videti u tih 5-6 dana ili u 7-8 treninga koji idu od utakmice, ko je taj ko je najspremniji da igra u nedelju ili da igra za vikend. I ako oni ne shvate da ga ta konkurencija čini boljem, onda je, kažem, problem. Tako da mislim da ćemo imati, mislim da će biti zdrava i da će najbolji, pre svega kroz trenažni proces isplivati, jer ono što uvek govorim igračima, nije šansa tebi, ja ti ne mogu dati šansu u subotu, ja ti moram dati šansu od ponedeljka do petka da ti meni kažeš da si ti taj u subotu. Tako je. Je tako, a ne daj mi šansu kad je utakmica, ne mogu ti dati ako radiš loše, to je jednostavno tako. Imaće slatke brige, ali o tome ćemo kad krene prvenstvo. Ako već nisi dobio direktora ili sportskog direktora, onda si ojačao stručni štab, došao i Milan Ćirić, vidimo da je tu uključen i Ivan Đunić, Baki Savić je još uvek tu, Jončić od ranije, tako da jesi to kompletirao? Da. Nema Milana Stavela? Da, pa nema Stavela, ali smo sa Ćirom mislim dobili puno i siguran sam da je tako, jer je dečko koji ima iza sebe puno, prvo ima rad u kontinuitetu, drugo i u inostranstvu. Ambiciozan, hoće da uči. Jeste. Mislim da je to to nam je dobar moment da je on, nažalost, možda ostao u tom bez ugovora u Kini u ovom momentu, ali se otvorila ovde priča i mogućnost da bude tu. I ono što je bilo evidentno i da je ostao Stavel, mi bi opet morali da tražimo tog trenera koji ima licencu da bi on bio zvanično tu, tako da bi mi svakako tu morali da tražimo rešenje. A meni nije bilo rešenje da neko tu čisto pro forme sedi na klupi subotom, nego da neko ko će tu da radi s ekipom da bi taj bio uključen maksimalno. I mislim da smo sad ovde sa Bakijem koji je bio od početka, koji isto posvećen i hoće da radi, hoće dobro da radi, a ima i mogućnost da kroz mlađe selekcije dalje nadograđuje sebe, ali za sad je tu s nama, sigurno će biti i sa Jončom. To je dobra škola za njega. Pa da, mislim da je to najbolji put za sve te mlade trenere. Ja kad god, mislim, nisam ni ja, ja sam tako radio i tako sam bio i tako se, mislim da je najbolje da se formiraju treneri kroz to. Malo smo očeli s teme, ali ako ti hoćeš da dođeš odmah u prvi tim i da samo to bude jedina ideja, mislim da je pogrešna po meni. I svaki trener po meni treba da krene od toga da se formira kroz mlađe selekcije, kroz rad, kroz neke svoje probleme koje će da reši pogrešno, pa će da vidi gde je grešio i tako dalje. Ali stručni štab će biti ovakav i nadam se ćemo funkcionisati dobro. To sad.